Joco, sad ti zabrko je. E, vidi, u vojsci imaš za sve propise, tako i za brkove. Brk ne smije da ti prelazi gornju usnu, znači ne smije da ti prelazi usnu, ovaj, liniju usne, i ne smije sa strane ovde da bude duže od 1 cm. Znači, nikad mi se nije desilo da mi dođe neko da mi izmeri koliko su mi brkovi dugački, brate, ali, ono, trebao bi to da poštriš, pošto ako nije, ono, vidi se svakog i onda bi ti Kenjan ako uzmeš da praviš neke, vrate, kineske mustaće, vrate, razumeš, to bi ti sigurno rekli da ne može, ono. Ali imaš propis za sve, brate, ono, i za brkovi isto. To mi je jako, jako bi smešno, brate. Imaš ono, dobiješ ono, kreneš u vojsku, dobiješ priručnik za vojnika i tu ti piše sve, između ostalo. Ima stavka i za brkove, brate. Tačno je određeno kako može da se furaju. A ne smeš da imaš bradu. Ja mislim da bi puštali da imaš bradu inače, nego ne smeš da imaš bradu zbog zaštitne maske. Ako je staviš, imaš bradu, brate, ne može da diktuje kako treba i ubio te bojni otrovi. Zaštitna maska M2 namenjena da zaštiti lice, oči i disajne organe od bioloških agenasa, bojnih otrova i radioaktivnih padavina. To je namena zaštitne maske. A delovi zaštitne maske su obrazina, cedilo, pribor i torbica. A delovi obrazine su zaštitne naočare, potiljačne trake, usisnik i izduvni ventil. Tako da zapišite to, brate, i kujete, kad svoje vrati u vojni rok, to će vas pitati, ako ne znaš, nosit ćeš zaštitnu masku, brate. Šanje se, vrata, nećeš, ne znam. Vidjet ćemo, samo čekam da Jay uđe na ova vrata i to je to. Jay, ovo je... Rip Jay, brate. Rip Jay,